Za ovako veliku ekonomsku i energetsku krizu nisu spremni ni kućni, a ni gradski budžeti. Ovaj drugi je pretrpeo jedan rebalans u junu, jer su neke stavke morale da se menjaju. Škole su sada iskazale povećanje za potrebe energenata za 25 miliona dinara. Samo po tom osnovu. Dakle, i što se tiče nabavke ložulja, jer imamo neke škole koji se dalje greju na ložulje, i što se tiče ogrevnog drveta i uglja, i pa šta više i same one škole koje su na daljinski sistem grejanja. Tako da mi moramo da vodimo računa o tome, ali s druge strane, pitali ste me na svakodnevni život. To sada uslovljava da moramo nekih drugih stvari da se odrečemo. Tako da vrlo oprezno nastupamo i što se tiče komunalnog programa i preuzimanja obaveza i zaista u tom pravcu moramo da razmišljamo i za sledeću godinu. Morat ćemo da se odreknemo nekih stvari koje smo želeli da sredimo i da ih odložimo za bolja vremena. Enormno je poskupljenje energenata i to je sistem spojenih sudova koji utiče na sve, kaže Milenković. Lokalno rukovodstvo na sve načine pomaže u teškoj energetskoj krizi. Garant su obaveza novog doma kod banaka, lagerovano je 500 tona mazuta, obezbeđeno 1000, a potrošnja u toku grejne sezone oko 3500 tona. Imali smo sastanke u Vladi Republike Srbije i očekujemo da iz robnih rezervi takođe ovaj deficit nadomestimo i imamo obećanja za to. Tako da ja sa našim sugrađanima mogu da poručim koji se greju na daljinski sistem grejanja da budu bezbrižni jer ćemo imati dovoljno mazuta i uspećemo da zagrejemo stanove. Ali to nam samo govori da moramo za sledeću godinu mnogo, mnogo bolje da se pripremimo i da krenemo u racionalizaciju pre svega i potrošnje električne energije, gledajući globalno, ali i promene energenta, dakle da mazut polako već stavljamo ad acta, a da nalazimo novi energent iz obnovljivih izvora energije, a to je pre svega biomasu. To su razlozi opterećenja rashodne strane budžeta grada, ali je i pored toga budžet stabilan, kaže gradonačelnik.